Ja kad sam bio mlađi nisam voleo da čitam knjige. Sad će neko misliti kao da jesam i tako, nisam. Nisam voleo samo iz jednog razloga, zato što nisam hteo da budem jeftini plagijator koji će, ili papagaj koji će ponavljati nešto šta su drugi radili ili šta su drugi govorili ili šta su drugi uradili. Hteo sam i ja lično da uradim u svom životu, a onda da to pročitam i da vidim da su neki sveti tako radili. To mi je najveća draž bila. Recimo kada nešto uradim, recimo evo primjera radi, priče o dva brata. Jedan koji uvek kaže hoću i nikad ne uradi što mu kažu roditelji, i jedan što kaže neću, a uvek uradi, bude mu žao. Ja sam bio taj koji se uvek bunio. Kad mi kažu idi u se stepenice, idi pospremi kuću, idi uradi ovo, idi uradi ono, idi uči, ja sam uvek dramio, viko, neću i uvek na kraju uradim, bude mi žao da ne uradim i to se uradi. A moj brat, suprotno, on je našao foru, samo kažeš hoću, uradit ću i ne uradiš. Nemam sad vremena, drugi put ću i tako dalje. I onda baka uzme da usisava stepenice tamo, on sedi i gleda, baš ga briga. Meni bude žao, uzmem ja umjesto nje. I tako. I odem u crkvu i čujem evanđelje baš na tu temu gde to Gospod kaže. Koji će od ove dvojice otići opravdan? Pa naravno ovaj koji je rekao neću, a na kraju je ipak uradio. Ili uradio iz ljubavi, uradio iz savesti i sve to. Kako mi je to lepo, onako, sećam se, leglo, ko budali šamar, onako, na dušu baš. Tako mnoge stvari u životu volim da prvo odradim i onda odjedanput naiđem na neki citat gde baš neki sveti otac ili neki duhovnik kaže da tako treba uraditi ako se nađem u toj situaciji. A ja već to uradim. Imate mnogo onih koji samo čitaju knjige, ali ništa to ne ulazi u njihove uši. Zato Gospod ovo evanđelje završava sa tim ko ima uši da čuje, neka čuje. I povika, kaže, i povika ko ima uši da čuje, neka čuje. Dakle, budite se lenštine jedne, batalite svoje izgovore za svoj nerad na sebi. Tu domaćicu, jedna devojka, žena, mlada, dođe u crkvu i bude tu u crkvi po 2-3 sata i moli se. Rekao, imaš ti kuću? Imam. A šta rekao radiš ti kući? Pa ništa, eto, spava, pa dođe u crkvu, pa se pomolim, pa čitam. Molim, dobro, pomogneš ti malo u kući tamo da se to poradi, malo da istreseš tepihe, da izbaciš posteljinu, da se izluftira, da pusisaš, pa to majka radi, da ovo, čekaj bre, ti sediš ceo dan i ti se sad moliš Bogu i ti si sad dobra pred Bogom, a tvoja majka tamo rinda ko konja, ti joj ne pomažeš, kakva ti je to vera? Kakva ti je to vera? Gde ti je tu ljubav u toj tvoje veri? Ko ti brani da uzmeš da izvučeš tepihe, da ih staviš tamo preko ograde, da uzmeš prahe i da ih prašiš tamo i da čitaš Isusovu molitvu? Ti to brani neko? Uzmeš da usisavaš, da uzmeš da obaješ prašinu, da poskidaš, da spremiš ručak, da iznenadiš svoje roditelje, da opereš veš, da ga prostreš, posla kako hoćeš. Ti tu ceo dan sediš. Šta ti misliš u manastiru da ti tako možeš da sediš ceo dan, ti da čitaš nešto i ti sad ti s Bogom nešto pričaš? I Bog je došao i sad zbog tebe ili zbog mene ili zbog nekog, on će sad. Gde ti je praksa, gde ti je delo? Samo si u teoriji, samo ti čitaš, pa šta je to drago, kom je to drago? Kakav je to Bog ako mu je draže da ti sediš i lenstvoš tu, ništa ne radiš po ceo dan? Kad si u kući, kad ima vas mnogo, pa onda moraš i da zasučeš u kave. Ko ti brani da dođeš u crkvu, ali ima da ide u kući tamo da radiš. Tako moja deca su danas slagala drva. Dakle, manjka nam upravo te ljubavi. U manastir kad odeš, igumanija ili igumanu, ti da poslušanje, bre, tvoj duhovnik. Ti idi plati brojanice, ti idi cepaj drva, ti kuvaš ručak, ne daj Bože, idite malo u manastir, neki. I vidjet ćete kako funkcioniše, dobit ćete poslušanje šta treba da radite.
Evo, ako ste baš veliki podvižnik, molite se Bogu da vam padne kuhinja. Ajde da vidite. Kad treba tamo za 50 ljudi da spremite hranu, da operete šerpe, da pripremite isto to za sledeći obrok, i onda dođeš i onda kažeš, ja radim u kuhinji, došao sam ovde u manastir da se molim Bogu i da se podvizam, a ja radim u kuhinji ceo dan sa onim šerpama. Pa to sam, kaže, mogu i kući. Dobro jutro, Kolumbo. Mogo si i kući isto to da radiš i da se moliš Bogu. Ali nisi, nećeš, ideš ti u manastir da skupiš pobožnost, da budeš pobožan, da budeš dobar, da budeš... A iguman te šibne u kujinu tamo, vrale, ceo dan samo štružeš sa šerpi, zaprške i šta ti ja znam. Ljuštiš krompir, za njih 50. Posni dan i ceo dan ljuštiš krompir. Trebiš pasulj i ne znam ja šta. Ko vojske, ko da si kažnjen. I onda se zapitaš kakva je to pobožnost. A onda ti vam kaže, jeli, dok ti ljuštiš, koliko si puta danas, kaže, pročito Isusove molitve? Koji Isusove molitve, jesi ti normalan, kaže on iguman. Sam danas, bre, tonu krompira, bre, ugulio, bre, vidi kakve su mi ruke, bre, kad, bre, da stigne se molim. Te rekao budalo jedno. Pa da si jednu molitvu pročito kad si ogulio jedan krompir, 100 krompira, 100 puta si mogao da pročitaš Isusovu molitvu. Pa taj krompir ti je umesto ove brojanice. Jedna kolutić, jedan krompirić. I uljuštiš krompirić i jednu molitvu, Gospodi se Hriste, Sine Bože, pomogni me grešnom. I dok ti njega ljuštiš, imaš još vremena i da ugovaraš s ovim i da svašta nešto, baciš krompir, ideš drugi. 100 krompirića, 100 molitvica. Pa da vidiš. A on stalno zinu kod tele tamo u duhovnika i još se on čudi, kaže, zamisli što mene pita, jer koliko sam se još molio. A ceo dan gulio krompir. Tonu ugulio. A nijednu molitvu se nije pomolio. Tako, gospodo, u životu ima da radite i moli se Bogu. Jok ti tamo nosiš, ne znam, duge suknje, nosiš marame, ne kupaš se često, ti poštuješ Božje zapovesti, ljudi oko tebe se polomiše, bre, da tvojoj gordosti udovolje. Samo sedneš za sto i pitaš šta ima da se jede. I još i biraš, pa neću ja to, ja danas postim. Što nisi uzeo, spremio ručak ti, ko ti brani? Privati se tog tiganja, privati se nešto. Pa bre, da vam kažem, meni će da bude bruka kada sutra dođe moj zet i kaže, taste, šta si bre ti naučio onu tamo tvoju ćerku, a moju ženu? Ona bre ne zna jaja bre da isprži bre. To će meni da bude poraz. Da moj sin ne zna da iscepa drva, da ne zna da gde šta stoji, kako se šta radi, da podloži vatru, da napravi roštilj. Se brukam. Šta sam radio ja ko otac? Koja je moja svrha? Ajde, sine, danas ti spremaš ručak, idi tamo raspali roštilj. A ja stojim iza leka, pa kad vidim nešto da nije, priđem, pa mu pokažem. Kad to nauči, onda ga naučim i da se moli dok to radi. I eto ti ba to savršenstvo. Ne, ja moram da legnem, pa ću da upalim svećicu, pa ću da upalim tamjan, pa ću da okadim kuću, pa ću da obučem posebne papuče za molitvu, pa ću da tu ćebence jedno pripremim za to, pa ću da ikonu da se okrenem, pa ću da se po pravilu imam tačno neko pravilo kome se obraćam sve to. A ceo dan se razvlačio tamo ko lenjivac iz kreveta u krevet. Ne može. Naša vera, ova priča evanđeoska to pokazuje. I vera dela majčin sine, dela. Znači, privredi, uradi. I neko kaže nedeljom, kaže, greh kaže da radiš. A nije greh da lenjstvuješ, da ne radiš ništa. Da gledaš kako ti majka sprema ručak, a ti da nećeš ni tanjir da uzmeš da staviš na sto. Moja deca nikad nisu stala sa stola da nisu svoj tanjir iz kog su jeli i odneli u sudoperu. Bar to. Znači, zna se ko gde sedi u mojoj kući, jede se kad se blagoslovi, pročita molitva,
I kada jedu, završe sa hranom, prekrste se, zahvale se Bogu, odnesu taj tanjir, stave ga u sudoperu. Posle mama tera dalje. Nekad ćerka uzme, popere, nekad ona spremi ručak, pa bre, ljudi, šta vam je? Kakva nam je to vera, bre? Bre, odete, bre, u hotel negde. Možete Giovanni, bre. Pa kad ustaneš u hotelu, pa uzmi pa spremi taj krevet, zategni ga. Ne, ima tu spremačica, oni će to da zategnu. Ti si platio all inclusive, ti sad hoćeš tu da se razbašuriš, neću da zatežem krevete, baš me briga. Nemoj ni vodu da pustiš kad odeš u WC, to spremačica, ona će da pusti vodu. Koliko smo mi gordi uobraženi. Jedna poznata serija se snimala, nebitno koja i gde. Ali meni kaže čovjek sa recepcije i a to oni zapaze. Kaže, od cele glumačke postave, evo, verujte, kaže, jedino Radoš Bajić za sobom je spremao krevet u hotelu. Čovek ustane ujutru, šta radi, već ne znam, ali krevet zategne, raspremi. To se u vojske nekad učilo, Srbi moji. Kad dođeš, bato, pa pod konac bude, ali to posle vojske traje 2-3 meseca i onda prestanu. Majke upropaste, neka sine, ja ću. Šta ćeš, bre, ti? Pusti, bre, sina, neka sprema svoj krevet za sobom, nek spremi svoj tanjir za sobom, nek sprema svoj nered za sobom, nek čisti, jok, sve ćemo mi. I kaže Radoš Bajić, da vidiš, kaže, spremačica uđe u sobu, ja zamenim posteljinu kad treba se zameni, krevet zategnut, da meni slaže pidžamu spremačica, jok iz zube da mi opere, dođite ovamo, perite mi zube, ja sam na godišnjem odmoru, ja to neću da radim. Moje da prljam zube na godišnjem odmoru, ali nije i da perem. Ubraženi, svi lenji, a svi nešto kao veruju Boga, mi se molimo Bogu, mi. Ne može tako. Zli i lenji slugo. Nema tu mesta za lenjost u životu. Nama je potrebno da radimo,